Zdravo ljudi, dobrodošli, upoznite Robinson i ajde nastavimo igranje ove igrice. I da uzmemo dragocjene stvari. Znači, o, voz! Ajde ga skeniramo. Dobro. Ovo je novi nivo. I nova pobjede. Nove radne pobjede. Nove radne pobjede, no. Ajde uzmemo ovo, opa i ovo. I ovo. Treba nam sve to za predstojeće avanture. Da napravimo nove stvari, znači sve to nam treba. Inako ne možemo da se vratimo, inako ne možemo da se vratimo, pa bolje sve da uzmemo. Ajde vidimo. Is it time to work already? Jeste, jeste. Hvala! Aha! Idemo polako, idemo. Oba! Tako. Ajde dole. Replov. I see that you filled up another scanner disk. Keep them coming. A, eto ga lazlo. Šta je ovo? O, to nije bila dobra ideja. To uopšte nije bila dobra ideja. Ajde ga uništim. Morat ću ga uništim. Šta je ovo? To nije dobro. Ajde prvo da uništimo ovu stvar, gore. Tako, a ti napolje, dosta, mrš, umri. Rešili smo se toga. Okej. O, to su vrata. Šta je ovo? Šta je ovo? Wilbur Robinson is not permitted in the time lab. Veoma čudno. Okej, izgleda nas je izbacio iz vremenske laboratorije, nema veze, idemo da uđemo na neki drugi način. Šta je ovo? O, nove stvari, ajde ih sve uništimo. Šta je ovo? I to, opa. Tako, i ovo. To sve. To je sve. Hey buddy, don't forget to use your scanner if you get stuck. It might give you some clues. Ko je ovaj? Ajde uđemo ovdje. O ne, ne, a ne. Ma uništit ću te bre. Shvatam, da, shvatam. Evo ponovo sam uništio. Sad treba ponovo da dođe. Okej. Idemo up. Mašina.
Ok. Treba da uđem kroz prozor, lako. Sam sekund. Ok. Moram sa... tako. Ok, ovo je baš čudno mesto. Ja prepoznajem ovo mesto, to je ono... Da, ovo je ono od vremeplova, da. Ali ne možemo da uđemo u prototip, znači... Ništa, morat ćemo da nađemo neki drugi način. Baš čudno mesto. You are not permitted in this area. Pa da nikos... Still and prepare to be captured. Pa da nisu rekli da je malo. Da nisu rekli da je malo. Da je mali. Karl, imate sredim. Rekao si mi da je mali! Shvatam. Karl, budalo jedna, rekao si mi da je mali! Au! O, ne! Tako. Jo! Pa čoveče... To boli, bre! Šta je ovo? Aj sad ih uništimo, evo ti. Jedan manje. A sad i drugi. Opa. Jedan život manje. Čekaj malo. Reserves maximized. Pa ovo je veoma laka igrica. Samo nađeš tu stvar i oporavite. To su laserske stepenice. Mislim merdevine. Ok, ajde nastavimo igranje. Bolja ovuda. Tako. Prvo uništimo. Popalimo. Laserske merdevine. Veoma praktično. Umri. Ubio sam ga. Dođe vola. Mrš! Mislim da bi to bilo smrtonosno. Nema ih više. Okej. Nešto je ovdje. Chest! Olovka! Marš. Ajde sada pritisnemo ove dugmiće. Idemo. Idemo hipersoničnom brzinom. Ma daj. Hajde probamo ponovo.
Idemo tako, tako. Brzo, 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 brzo. To! Sve u isto vreme. O, učitavanje. Power reserves maximized. Lepo, sad sam pun energije. Eno i tamo. Opa! Idemo, gore! O. Šta je ovo? Vidi! Sam možda 69. Mislim ove energije, mislim ovih stvari. Opa! Evo još jedne. Opa! Tako. Ajde nastavimo igranje. O! Izgleda ćemo hodati po gredi. I dole. Znači ovo je vrlo dobra igrica i mislim da će biti lako i montirati jer uopšte neću morati da... Ovo nije bilo pametno. Ajde, mrš! Ja, pa boli to! Evo ti, evo ti. A šta je ovo? A, shvatam. Jesam, boga mi. Ma daj! Tako. Idemo brzo, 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 brzo. To. A, mislim da shvatam, mislim da shvatam. Ovaj... Cornelius ima baš veliku laboratoriju. O, opet obad brz. Okej. Sad smo opet prevarili ovog robota koji nikad da se opameti. I idemo gore. Do večnosti i dalje. Ali mnogo sporo. Ovdje nema ničega, znači ništa. Kako nema ničega? Uhuhuhu. Joj, pašću. Ne. Idem da se vratim. Ok, znači jedino što sam video je o. Što bi volio da je ovo GTA. U GTA uopšte ne moraš ovako da se penjaš uz medevine, možeš prosto da skočiš. Jeste se onda polomiš, ali brže je. U jednom crtanom filmu jedan kaže, jedan je skočio stepenice, kaže, skočio sam jer je bilo brže nego stepenicama. Okej. I šta sad? Ne razumijem ozbiljno što sad treba da radim. Ovdje sam.
Šta sam ja upravo to uradio? Okej. Idemo tako. To. O! Ja i dalje ne znam šta ovo znači, ali... Ja vidio ovo sve mene je bilo otvoreno, ja uopšte nisam ni primetio. Idemo dole izgleda. Ej, rukavić! Tako, o! Šta je ovo? Oklop! Au! A pazi malo! Ajde ti imaš... Ko je ovo? Moram da se regenerišem i to brzo. Eno tamo. Tamo je regenerirator. Ajde, brže, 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 ajde, brže, brže, brže. Recharge complete. Regenerirator. Da. A ko je sad ovo? Ne mogu da ga skeniram. Oho, nema više oklopa, nema više oklopa. Znate, vi ste veoma opasni za nekoga, za neki robote. To, nema više energije, brzo, brzo, brzo. To. Brže, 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 brže. Aj mrš. Ne, neće moći ove noć. Ako se ovo deaktivira, gotovi smo. Aj ponovo. Brzo, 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 brzo. To. Da ne propadnemo. Ajde opet. Nije bilo dobro. Brzo, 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 brzo. To. Ponovna energija. Tako. Ponovna energija. Ovo je već dobro. Tako. Okej, izgleda će da nam doći novi robot. Prvo udarac onim dezintegratorom, a onda charge ball rukavicom. Malo, to. A i ovo. Okej. O, da malo... Tako. I treba malo se oporavim, mnogo mi je slaba energija sa ovim pištoljima. Okej.
Pa ništa. Tu je vjerojatno neki chest, ali ajde, nije chest jedno na svetu. Idemo gore. A prestanite više to da radite! A i ti! I ti! Dosta! Dosta mi vas je sve! Dosta! Ajde! Ajde, uništi se, ajde! To! Pa! Izgleda imam najslabiju rukavicu na svetu. Šta da radim? Opa, vidi. Okej, treba pogodim tamo, ali... There's something that's too far away to hit with one of your gadgets. You better go into aim mode. Aim mode. To! Ajde. Okej, idemo. Mora nekako da pogodim. Kako sad da odem tamo? Moram nekako da pogodim to. Morat ću da se približim nekako. Okej, mi izgleda da se ove daljine ipak ne mogu da pogodim, znači... Morat ću da... odem ovamo. Tamo je kovčeg, još jedan. Ima mnogo kovčega. Okej. Ajde, probamo ponovo. U stvari, sada sam shvatio da to lepo ne mogu da uradim, pa ću morati sa neke druge tačke. Mislim... tako. Okej. To, ajde, brzo. To. Ne. Dođe vola. Vidi, kovčeg. Ma ne tako. Umri. A, ne. Dođe vola. Izvini. Tako. 1, 2, 3, 4, 5. Posle 5 udaraca, tako. Okej, da pogodim sad tamo. To! To! A i što sam ja uopšte ovo mrdao kad sam lepo mogao lepo da... Idemo ponovo.
Opa. To. Okej. A sad odemo i da završimo i ovaj nivo. Nažalost i ovaj nivo će trajati pola sata, ali život je takav. Ajde, brže. To. Batteries at 100%. To je dobro. Umri. I ti. 1, 2, 3, 4, 5. Otvori. Dobro. Ako je ovo? Ej! Pogledaj ovdje! Mrš! Tuži babe! A sad moram i ovo da sredim. Okej. Ne. 1, 2, 3. Ajde. To. A sad i ti. Opa. To. Ma ne opet. Ma stvarno. Postajete naporni. Vrlo naporni. Ja mrzim kada me neko postane naporan. Ajde. O ne, samo ne to. Aj ti. 1, 2, 3, 4, to. Konačno. Eto. Okej. Idemo odavde. Šta je ovo? 80. Jedva. Moram nešto da uništim da bi dobio 80. Tako. Da bi dobio 80 ovih kuglica moram da uništim što više stvari. Okej. Ajde pokušamo da prođemo to. Oni prvo da uništimo ovo. 70. Aja, pa samo jedan. Svatam ja ovo. Ovo je zrak smrti, jeli? Idemo, samo tako. Ima i ovdje tih stvari. Idemo. To! Maksimum! To! Aj vi, dosadnite već. Dosadnite! A prestanite s tim, ozbiljno! Ajde! Proklete kamere! Joj. Opa. Evo jedan tebi. Evo još jedan tebi. A evo jedan tebi. A sada svetlo. To.
A, shvatam, da, shvatam. Da, shvatam. Okej, ajde da uzmemo to. Novi život. Tako. Idemo sad tamo. Dođe vola. Ćao. Ja, ubi me. Ubi me. Okej. Tako. Zamalo. A sada da uništimo ove kamere. Tako, nema više kamera koje samo smetaju, ne ništa nego samo smetaju. Nisam vidio oklop. Okej, uništi, razvali, pokidaj. Tako. Tako, Number 1. Okej. Idem ja sad odavde. I da maznemo vremeplov samo za nas. Vremeplov je naš. Carl, I've reached the time lab. The prototype time machine should be straight through those doors. That's weird. What? We should have encountered the robot guardian by now. Carl, Dad upgraded! That's right. He did mention something about... Oh no! Pa Karl? Zašto nas nisi obavestio? Nisi normalno, ozbiljno Karl. Ajde probamo ponovo. Tako. A ko je on u stvari? Ajde ga skeniramo. Sad bolje da ga pobedimo, inače smo gotovi. Ej! Ovdje sam, dođi ako smiješ. Dođi. A sada, čao. Your father will not permit this. Znam, ali ipak, naš. Loading special attack mode, Wilbur Beta Niner. Pa šta ćeš ja? A mora tako, vidiš? Oni su prvi počeli ukrali vremeplov, pa ja sam moram da ga vratim. Inače će tata ponovno da me okrivi. Žao mi je, gospodine robote, ali morat ću da vas uništim, jer moram po vremeplov, a ti mi stojiš na putu. Ajde, brže, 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 brže.
A ne, zašto... Dobro. To. To. O, laser, laser, laser. Laser je čovjekov najveći neprijatelj. Eno ga! Pa šta ćeš? Pa šta ćeš, druže, ja moram lepo da te uništim. A i kako te nije sramota, ti želiš mene da uništiš? Programirao te je tata Wilbura Robinsona, a ti želiš da ubiješ njegovog sina. To mu se neće dopasti. Moram da pobegnem. Shvatam. Idemo! Polako bre robote, pa nemoj tako brzo! Mogu da objasnim, ja moram lepo da samo da uzmem vreme plovati. Morat će na teži način, robote. Okej? Još samo jedno. Ajde. Little buddy. Carl! Why? Operation Subterra Infiltratum is complete. Meet me in the garage. Whoa. Is there anything Wilbur Robinson can't do? Well, there's clean your room, be on time, tell the truth, put your clothes away. I'll do get your Dad's time homework, machine back from that bowler hat guy. Close doors. So dust long, off the Carl. joke, sit still, eat your veggies, return borrowed item, say excuse me to your dad, play the trumpet, run for office. Gangnam Style. Gangnam Style. Wilbur Robinson has arrived completely undetected. Bowler hat guy! Pa to je naše vreme. Zapravo ovo je u vreme 2007. Mada izgleda kao naše vreme. Ok ljudi, završili smo i ovaj nivo. Vidimo se u sljedećoj epizodi kad ćemo ući u ovu školu i završiti igricu. Završiti i ovaj nivo. Sljedeći nivo, sajam nauke, znači, doviđenja.